long life spent in a miserable way. I čao svima, it's CJ, nazad sa drugim video i danas imam veliki haul sa Kupši. Ljudi, jedva čekam, uzbuđena sam zato što pogledam ovo za prvi put i ovo je kao za što? Leto i idemo na videa, ljudi. Ljudi. Okej, ovo je prvi stvar. Ovo je prvi proizvode. Ne znam kako se kaže bikini i bathing suits za leto na srpskom. Tako, ljudi, ako znate, molim vas, komentarišite dole šta je bikini na srpskom. Je isto ili šta? Komentarišite dole. Hvala. Ovo je moje omiljeni boje. Tako, ljudi, mislim da ovo će biti veoma slatka i jedva čekam. Da, ljudi, ovo je preslatka, stvarno, i volim ovo boje. Mislim da ovo je kao mnogo lepa i mnogo draga, stvarno. I sljedeći proizvode, ljudi, je ovo je predobro, stvarno. Ima jedan ovo i dole. Ljudi, mislim da ovo je veoma dobar i da, hvala Kupši, stvarno, zato što tvoj proizvode je veoma dobro i preslatka, stvarno, i jedva čekam da imam ovo na leto. I sljedeći proizvode, ljudi, je ovo i ovo je kao mnogo dobar. Mislim da ovo će biti veoma preslatka i volim ovo boje također, zato što ja mislim da ovo boje je mnogo dobro za moje lice i za moje boje na moje telo, ne znam ako razumete, ali ovo boje, mislim da ovo boje je mnogo dobro za mene, tako da, ljudi, volim ovo i jedva čekam za ovo na leto, tako da. O moj bože, ljudi, volim ovo stvarno. Mislim da ovo je veoma preslatka i volim ovo boje također, zato što ja mislim da ovo boje je veoma lepa. Ovo je kao ruža, izvini, ljudi, stvarno, ali volim ovo stvarno, ovo je kao roza i da. Posljednji proizvode je ovo. O moj bože, volim ovo. Jao, ljudi, pogledajte ovo. Mislim da ovo je veoma dobar također. Jedva čekam za ovo i volim ovo boje također. I da, ljudi, o moj bože. Mislim da ovo će biti veoma dobar za moj telo. I da, ljudi. Tako, to za moj video. Hvala što ste gledali moj video i ako ste užili, molim vas, razite like button dole, komentarišite šta mislite od moja nova odeca za leto i komentarišite dole šta je bikini na srpskom i šta je winter na srpskom, zato što ja moram da učim mnogo, tako da, ljudi, molim vas. Kao što uvijek kažemo, peace on the street.